Sjeća se. Kako si mi sjedela na kurac? Samo na metar. Kako mi je sjedela na kurac tamo na stolici? Mama, tvoja. Tvoja? Tvoja. Tvoja? Tvoja. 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 A ne, ti si mi sjedela. Eno, bebiti, dalje imaš slivu mučenu kod tebe. Ti ćeš nekog pobjeti šokom. Šta će, vidio zlobu. Tako što je ušao u toalet i udarao se, postoji snimak. Da. Da. Kad mi se ono u facu, ja sam ga makinao ono dvunala, onda je on ušao u hotel u WC-u, udarao se. Postoji snimak napolje. U ostalom, s kim ja pričam? Ajde, mediokriteti, ajde, ti tu si. Ajde, ušli se da bi imao kode izađe. Ja vam i tek kreće od decembra i januara. Od decembra i januara, tek kreće i januara. I svi ovi mediokriteti i fikusi idu kući. Ajde, preskloni se. Ajde. Ajde, Čukilo, ne možeš da sediš sa mnom. Nekad smo bili par, ne pusti, viš kako smo lepili. Kako si se ljubila sa mnom, a? Kada budete izašli, setit ćete se me. Šta će zbudala? Šta ti svađaš sa mnom, majke? Što ti svađaš sa mnom? Znaš da smo bili u ljubavi? Četvromesečni honorar za davinje. Nema veze, ja ću ti zube slonom ovako. Nemo da mi zamakuš, nemo da mi se ljubiš. Taj parter. Krećeš ugovor, unosiš mi se u facu. Ne unosim, ja sedim lepo. Da ti je ispod jastuka. Ja sedim lepo, vidim. Sedi. Sedi, ja ti ne doživljam. Meni si rekla da si ukrala Kirke kao Nemanja. Vratila joj odmah. Stavila u odabrane. Kad si se počapala, vratila si Kirke. Sinoć ti je bio ispod jastuka. Šta lupo? Sinoć ti, aj za kuni su mamu. Kako si ti dosta? Ko sam ja zemlja da se kunem, bre? Ti normalna, bre, viča si jaši. Ona ti je pola pokrala stvari i sad ti se uvlači u bulju. Razumiješ, sad ti se uvlači i pola ti ukrala. Ona i ova su ti najviše ukrala, na primjer. Nisam ja nisam ukrala, sve sredi na kamer. Ti, a ti sad ulačiš u dupe, šta? Ja se nikom ne ulačim. Sara, Marijana, ne meni da uzimaš debilu, jadar. Tako da, vi što ste razvaljivali. Obezbeđenje, samo ću vas zamoliti ukoliko možete da, mislim, čuveme produkcija na bubici. Šta je problem da pregleda stvari? S obzirom da je sve izvađeno iz jezera, to jest reke, šta je već ovo ovde, i rekli smo da je produkcija to odala na hemijsko čišćenje, da mi se unesu stvari. Šta je problem da pregleda stvari? Kako, brate, neki ljudi mogu da se mi... Šta vam je problem da pregleda stvari, ajmo! Naravno, otvorila kofer kod Jovane pevačice, apsolutno sve svoje našla. Pregleda stvari, brate, nek ide svojim putem. Jovana, nek vrati Kirke što je Nemanja pokolona. Pa nije ona policajac da mi pregledamo stvari. Pa, brate, ako ima... To je moja dobra volja što sam ja dala. Pa, zemljši se, smrdlo! Šminkaj se! Šminkaj se, smrdlo! Pa, čabro! Parfemiši se mojim parfemima, smrdlo i šminkaj se mojim šminkom. Ja sam lepa i bez šminke. Ja sam lepa i bez šminke. A ti ovaj itekako mirisala. Itekako si. I na skandal i na... Mrtvo gugla si mirisala na Kirke. Ne znam piti Vanju. Vanja, koliko je sad? Pička ti pre materina. Šta izgleda sad pismo? Šta li ima? Radio. Aj, jaj, jebote. Bola peti. Ne boli kurac, frat sam idala, što ja znam sam. Ne, opet nešto. Šta je ovo? A, ova bre, kobasnica. O, sneži, ko su?